Po 33. put Vojka je početkom septembra bila domaćin likovne kolonije Cosmic Art Ljubiša Marić, na kojoj je simbolično učestvovalo 33 umetnika. Manifestacija je svečano otvorena pred prijateljima, sugrađanima, predstavnicima lokalne samouprave i od velikog je kulturnog značaja ne samo za Vojčane, već i za čitav Srem i šire. Predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka Jelena Indjić je poželjela svima dobrodošlicu na mesto gde se rađa umetnost i nastaje magija svakog septembra, a također se prisutnima ispred opštine obratio zamenik predsjednika Vladimir Jovanović. Nama koji smo odavno, kako se može reći, inficirani ovom klicom umetničke lepote, vreme prolazi u iščekivanju ovog druženja sa vama i uživanju dok gledamo vaše stvaralaštvo. Još više upoznavajući vas ne samo kroz vaša dela, već i svakodnevno druženje. To koliko ste i vi nama, ali i mi vama, prirasli za srce, najbolje znaju oni koji nas već prvim čestitkama za novu godinu podsjećaju da ne zaboravimo u septembru. Raduje nas da je mnogo onih koji uvek rado požele da se vrate u Vojku, a još nam je draže da se ova uzajamna dobra energija prenese i na vaša platna. Mi kao opština koja pre svega privredno i preduzetnički nastrojena smo svesni i jasno nam je da kultura, umetnost imaju dubok trag u Sremu i uopšte Staropazovačkoj opštini. Stoga smo radi da i u narednom periodu podržimo ovu manifestaciju i sve slične manifestacije, jer nam je jasno da one su jako važne za sve buduće generacije koje dolaze. Kolonija je održana ove godine u čast nedavno preminulom velikom umetniku i prijatelju Siniši Popovu. Ove godine priznanje koje inače svake godine dodeljujemo za najpaletu umetniku koji je uradio najbolju paletu po izboru svih umetnika na ovoj koloniji, ova nagrada će nositi u buduće njegovo ime, dakle paleta Siniše Popova. Na koloniji su učestvovali umetnici iz Srbije, Makedonije, Austrije, Ukrajine, Rusije, Bosne i Hercegovine, sa Kosova i Metohije. Vojka ima nešto specifično. Čovjek kad dođe u Vojku, nije to varošica, nije to, ali bi ostao. I mnogi su na prvi boravak ostali. Sa pokojnim Ljubišom Marićem sam u Belišću dao ideju, aj da kod tebe napravimo. Pa znaš, veli, pa znam, ja ću još neke umjetnike, idemo na gitarijadu Zaječar, odol se vraćamo tu, tu bude kolone, tako je bilo. Slikarstvo je usamljenički posao. Mi svi koji se bavimo slikanjem, uglavnom smo u svojim ateljeima ili kod kuće, već prema tome kakve uslove imamo. I usamljeni smo, sami slikamo, znate. A slikarske kolonije nam omogućavaju da se ponovo sretnemo, vidimo, da pogledamo šta ko to radi, da prodiskutujemo malo o umetnosti. I to je onda velika sreća i svi zato uvek i dolazimo, znate. A pogotovo ako su domaćini toliko ljubazni da se toliko trude kao što se trude ovde u Vojki. Jedan od najvećih kulturnih događaja za mesto, a boga mi može se reći i za šire, zato što između ostalog i svih drugih mesta, Banovci, Stara Pazova, umetnici dolaze. Tako da... Kako se ti lično ovde osjećaš? Pa kao kod kuće. U toku 4 dana umetničkog saziva umetnici su stvarali svoja dela u dobroj, radnoj i prijateljskoj atmosferi, jer neki se poznaju već godinama, a nekima je ovo bilo prvo učešće na likovnoj koloniji u Vojki. U prostorijama Doma kulture bili su štafelaji i platna i sve je mirisalo na svežu boju, ali i sveže obrađeno drvo koje se nalazilo ispred vajara, a inspiracije za umetnička dela nikome nije manjkalo. Da, bila pauza. Tako. Život, znate. A šta ste odlučili ove godine da uradite i ostavite Vojki? A već uradio. Tamo ima jedna slika. Zima neka i jedan akvarel će biti. Još nisam odlučio koji i tako. Prvi put sam ovde. Narod topao. Ja živim u Americi već 35 godina. Ponovo se vraćamo, uspostavljam nekakav most. Bavim se slikarstvom 40 godina, to mi je profesija. Završio sam akademiju u Sarajevu i rat me odvukao u Ameriku i tako ponovo se prilagođavam na prilike ovde i često puta idem na kolonije jer mi kolonije znače
ponovno upoznavanje ljudi, sretanje novih ljudi, novih iskustava i tako dalje. Kako se radi na ovoj koloniji? Kakvi su ovogodišnji učesnici? Kolonija, s obzirom na broj i brojčanost, je dosta revijalnog tipa. Ima i šarolika i po načinu izražavanja i po tematici i po svemu. Međutim, veoma interesantnih radova, interesantnih ljudi, iskustava. To treba se ukrstiti onako i ja sam prezadovoljan. Ja ne delim ljude na amatere i na profesionalce, nego na dobre i na malo manje dobre slike. To je moje iskustvo. Šta ćete vi slikati na ovogodišnjem koloniji? Ja sam otprilike priveo kraju već. Imam neke dve male, ali moje radovi su ova dva prva gore. Prva dva rada gore, one dve slike gore. Ja radim neki asocijativni pejzaž, onako dosta abstraktan. Kombinujem akvarelnu tehniku na platnu sa dodatkom paste u gesti, onako i potezu i to je to. To je ono što ja radim. Znači da imam nekakav vlastiti rukopis, a da asocira na pejzaž i da posjeća na nekakav pejzaž koji je u principu u dve dimenzije i dvodimenzionalne, neprilično. Vrlo rado dolazite u Vojku? Da, obavezno. Kad god sam pozvana, ja se javim. Koji put ste ovde već? Pa ja mislim negde oko 20, tako nešto. Započeli ste rad, šta ćete ove godine? Ja sam već dve slike uradila, ja radim ciklus zapisa, to je ciklus koji radim 20 godina, zapisa. Na planeti Zemlji ono što su neke pređašnje civilizacije ostavile i nešto što ja očekujem da će se desiti. Znači, zadnja izložba mi je bila prošle godine u martu mesecu na Spensu u Novom Sadu u galeriji Velja Macut. Izložba je bila pod nazivom Put kroz univerzum. Kroz crteže, tuša, pero, platna i tako. Eto, to je to. Hvala. To je jedan mali segment iz tog ciklusa. A evo, daj da uradim još jednu danas, raspoložena sam, imam dobro društvo. Peta godina kako gostujem na koloniji Cosmic Art Ljubiša Marić u Vojki i uvek sa zadovoljstvom dođem i ispoštujem koloniju koja se održava u ovom jesenjom periodu. Domaćini su gostoprimljivi, radimo u ovom lepom ambijentu sa kolegama. Lokalne kolege koje poznajem i već sam se sprijateljio, a tu su i nove kolege, naravno, nova poznanstva, prijateljstva i tako. Šta radiš ove godine? Veliki format, veliko platno i simbolika? Pa naravno, evo ovde je katalog, izložbu sam imao na Kosovu u maju, fragmenti identiteta. Povezao sam tu simboliku naših svetinja sa Kosova i Metohije, sa fragmentom identiteta koji pokušavaju da nam, kažem, unište dole, da nam oduzmu identitet naše svetinje na Kosovu i Metohiji. Ja sam povezao tu malo i duhovno, drvo kao sveto drvo, simbolika i manastir u podnožju ovog platna, tako da to mi je sad trenutno iz tog ciklusa fragment identiteta koje slikam već godinu dana na tu tematiku. Ti si akademski slikar? Da, akademski slikar, završio Prištinski fakultet sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici iz Zvečana. Pa Duborez, da, uglavnom Duborez, radim ja i skulpture, ali to je manje i zahtevnije da ti sad ideš po kolonima i da radiš. Mislim, ne možeš tu za 2-3 dana, ne možeš da se uradi i onda je ovako. Inače, to počeo još davne, 82. godine i eto, do danas ide nekako. Šta ste, čime ste inspirisani, šta radite? Pa, u zavisnosti od momenta, eto, tako sad, u stvari, trudim se svaki put da to bude nešto drugačije. Znači, da nikad nije bilo urađeno isto nešto ili isti motivi, uglavnom, tako. Imam uvek, samo nemam vremena. Imam uvek šta da radim, ali nemam vremena, bar još jedno, dve godine i onda ćemo se posvetiti više ovom. Od 96. godine sam ja ovdje na koloniji. Meni svake godine mi je prelepo i drago me da dođem ponovno. Je li ona po nečemu specifična? Znam da posećuješ većinu kolonija u okruženju. Da, da. Pa,
Znate šta, drugačije je, ovde je sasvim drugačije neko na mnogim kolonijama. Prvo, domaćini su pravi, naravno, to. Onda je društvo i sve ostalo, kulturni deo programa, samog otvaranja programa i zatvaranja je fenomenalno. Što nema u drugim kolonijama. Redko kojim kolonijama da negdje ima nešto slično tome. A imate i prateće sadržaje? Kako da ne? To znači svaki dan, odnosno svako večer imamo nešto što nas još više nas nadahnjuje što se toga tiče. A čime si nadahnut ove godine, šta slikaš? Pa, ove godine pa jeseni, pošto nam stiže jesen, a jesen ima tako divne boje, najšarenija je što se toga tiče, a inače radim deo sa Obeske bare. To sam uzeo da radim. Onako, sremački? Pa sremački naše. Ja sam na privremenom radu u Austriji, inače rodom sam iz Vojke i posećujem rodno mesto kad god imam priliku i evo i ovom povodom radi likovne kolonije, došao sam u svoje selo da uveličam ovu tradiciju i tako. Od kad slikate? Pa slikam već zadnji preko 25 godina i više. Kad znam za sebe, ali aktivno zadnji oko 20 godina radim baš tako. Šta radite trenutno? Šta vas inspiriše? Koji motivi, koje tehnike koristite? Radim motive prirodu, pejzaže. Zadnje vreme sam počeo i ptice. Ptice me ispunjavaju baš. I evo, ovom prilikom baš radim sa pticom, onako i tako, to je moj stil neki od prilike. Dolazila sam pre, pa je nastala jedna pauza od možda 3 godine i normalno ponovo dolazim. Kako je u Vojki, to uvek pitamo? Mogu da vam kažem divno. Uvek smo zadovoljni, dobro je, prvenstveno domaćini su vrlo ljubazni. Drugo, mi možemo da slikamo, bukvalno nema tema, znači ko šta hoće, ko šta voli, kome najbolje šta ide, eto slikamo. Tako da, dobro je, dobra je ekipa, dobri su slikari, sve okej. A šta vi slikate? Pa ja sam neko ko voli vesele slike. Znači, ja volim sve, ovo nije pijane ulice, ali pijani grad, još normalno nije gotov. Tako da, ja volim nešto što je veselo, pozitivno, ima tamo slika salaša. Znači, apsolutno sve slikam, ali volim tako te vesele slike. Znači, žive boje i tako. Ja ću reći da sam davno imala galeriju u Staroj Pazovi i da sam zbog te galerije obilazila mnoge kolonije. I tako sam upoznala mnoge, mnoge umetnike. Iz razloga što volim umetnost od uvek. Skoro sam počela da slikam, da kažem, da se bavim slikanjem i to radim za svoju dušu. To što sam doživela u Vojki i sve ostale kolonije, razlikuje se, pomalo se razlikuje, ali ova kolonija u Vojki, ovo mi je drugi put, ova kolonija u Vojki ima posebnu energiju, ima posebnu dimenziju. I to nisu fraze, uopšte ne pričam u tom smislu. Ima posebnu energiju. Ljudi koji dolaze da obiđu ove umetnike i da vide nove radove, to su ljudi koji izuzetno poštuju umetnost i vole umetnost. To se tako oseti. To je tako, tako dobitno. To je toliko meni veličanstveno. Da je to ono što se meni najviše dopada ovde kod ljudi. Ovde su zaljubljeni ljudi u umetnost. To je velika stvar. Malo me kiša ometa, ali moram da radim, jer ja sam nju uspeo da kako se to kaže, svučem. E sad ja finiširam, znate. Da dobijem lik. Ovo će biti kneginja, ovo je Jelena, supruga despota Stefana Lazarevića, koji je unučra. On je čeka, znate. I onda stalno me priziva, kaže, kad će mi suprugu dovesti. Tako da žurim da odradim za ovo 2-3 dana koliko smo ovde. Koje drvo koristite? Ovo je interesantno, ovo je bagrem. Vrlo je tvrdo, postojalo, ali pokušavam da ga savladam.
Umetnici su nakon 4 dana stvaranja ostavili Vojki preko 50 svojih umetničkih radova različitih tematika i tehnika, od pejzaža preko karikature do naivne umetnosti i apstrakcije, a kao što je običaj, kolonija se završava otvaranjem izložbe. Po oceni mnogih, ovo je jedan od najkvalitetnijih umetničkih saziva, a učesnici i domaćini bili su jako zadovoljni. Dolazim iz centralne Srbije, sa Tromoravlje, znači iz Varvarina sam, to je 20 km od Kruševca, tačno na Tromoravlje. Čujem da ste vi svetski poznat karikaturista. Šta ste radili na ovoj likovnoj koloniji? Pa to su vam verovatno rekli domaćini, oni me već mnogo vole, tu sam već godinama, evo 4. godinu za stopce. Ima me u karikaturi, to je tačno, a ovde na koloniji radim upravo je moja slika ovde iza mene. Tako, to su neki motivi iz ovog kraja, vezano za salaše, za taj neki stari Srem koji polako nestaje ili ga još uvek ima, pa se mi toga prisjećamo i ja to zabeležim. Sa kakvim uspomenama, osjećanjima, doživljajima odlazite iz Vojke? Pa kao i uvek, puno mi je srce, ja sam malo sentimentalan čovjek, pa mi uvek bude žao na svakom zatvaranju kolonije, ja to odbolujem, što kažem, odbolujem. To su sve moji drugari, drugarice, znamo se već godinama i kad dođem ovde, ja se uvek obradujem kao da dođem u svoju rodbinu. Svaka čast. Vojčani su izuzetni domaćini. Ovogodišnji saziv kolonije bio raznovrsan. Što se vidi iz ovih radova, sve like su fantastične, ja ne pamtim da su toliko dobre i toliko, i sa toliko različitih potpisa autora, ali zaista su ljudi, pa videli ste ili oni koji su ispratili ovu koloniju, videli su sa kojih sve strana su ljudi došli, što je rezultiralo zaista izuzetnim radovima. Što se mene tiče kao organizatora, znam koliko je to teško, naporno, puno vremena treba, sve pohvale za Vojčane i za organizatore ovogodišnje kolonije. Imali ste i prateće sadržaje, izlete? Tako je. Naravno, obzirom da je kolonija 4 dana, svako veče je bilo obogaćeno određenim kulturnim sadržajima. Imali smo prilike i da vidimo predstavu, bili smo i u muzeju Čmelik u Staroj Pazovi. Tako, bilo je rok večer i tamburaši su, bez tamburaša to nije moglo da prođe. Sve je, zaista sve pohvale, sve je bilo super. Mislim da je ovo do sada najbogatije nekako likovna kolonija, energija umetnika je bila nekako fantastična, svi su bili međusobno povezani i družili su se i radili i to se nekako i odrazilo na radovima, tako da imamo ovde stvarno fenomenalne slike koje su ostale posle ova 4 dana na kojima su oni stvarali. Dosta vidim i novina, obično bude pejzaž, preovlađuje, ali ove godine ima dosta i imamo i karikature, imamo i nešto što se zove nešto eksperimentalno, savremeno. Jeste, ove godine nekako nisu bile samo slike da su rađene uljanim bojama, već je tu bilo i koje su rađene akrilom, pa kombinacija sa nekim drugim materijalima, tako da ove godine je stvarno raznovrsno bilo i od same tematike i onako i naravno i od materijala koje su umetnici koristili. Šta si ti radila? Ja sam radila ovog Lazara ovde iznad mene. Organizator ove kulturne manifestacije je mesna zajednica Vojka, generalni pokrovitelj opština Stara Pazova, a podršku su pružila i mnoga javna preduzeća i sponzori. Mi nikada ne stavljamo tačku, mi stavljamo zarez kako bismo nastavili naše druženje, našu priču. 33. saziv likovne kolonije Kosmika Ljubiša Marić je uspešno završen danas u 17 časova. Postavka slika ostaje do sledeće godine.
Međunarodnu likovnu koloniju Cosmic Art Ljubiša Marić zatvorio je Ismet Hodžić, učesnik iz Bosne i Hercegovine, naglasivši da je završen rad na ovoj koloniji i pozvao umetnike na ponovni susret u septembru sljedeće godine. Priznanje najpaleta koje se dodeljuje umetniku za najbolju paletu po izboru svih umetnika od ove godine nosi naziv paleta Siniše Popova, pripalo je Goranu Španoviću iz Surčina. Svi radovi sada krase hol Doma kulture u Vojki.